E pa dobro nam došli, smestite se. Da, je li, prvo da vas pitamo, ajmo od lakših tema, veliki ste zvezdaš. To je ono što znamo i nekim drugim prilikama i drugim emisijama pričali smo o velikim zvezdinim zvezdama i koje su odlazile i koje su tu i koje se dešavaju i rade u prilog onome da zvezda bude tu gde jeste. Ovih dana je bilo... Čujem da je sutra gost i Dragan Džajić kod nas. Au, pa vi... Sa Draganom sedim pored na svim utakmicama, a zvezdaš sam stano svoje šeste godine, ne mogu da zaboravim prvi put kad me otac vodio na utakmicu, još nisam bio pošao u prvi razred osnovne škole, igrali su Zvezda i Partizan. I to mi je ostalo u sećanju, ne zbog same utakmice, neke strahovite guže koja je bila. Ja sam bio klinac mali, svi su oni bili odrasli. Dok smo izlazili, maltene su me gušili tu, ovi navijači. Ali nije to bio razlog da odustanem. Zvorao sam Zvezdu i mislim da je Zvezda jedan veoma popularan klub i u Srbiji i u Evropi. I mislim da sad ima jednu odličnu ekipu, kondicijno dobro spremnu. Mislim da, naravno, svi mi navijamo za svoj klub i želimo da on bude prvi. Verujem da će ove godine Zvezda biti opet prva. Dobro. Kada su želje pozitivne i neumanjujući kvalitet nikoga druga, onda je to ono prava stvar. U ovoj konkurenciji svih Zvezde kao velikog tima i svih ljudi koji su prošli kroz Zvezdu, ko je po vama, a obzirom da ste tada prvi put gledali Zvezdu, ko je po vama spada u rang najvećih zvezdinih zvezda? A da su relevanti u ovom trenutku kada nas gledaju neki mlađi naraštaj i da ih znaju? Pa nisam nikad poredio i nikad nisam pravio neki redosled ko je najbolji, pa ko je nešto loši, loši i tako dalje. Sada je popularan Kanga, mislim on je jedan od najpopularnijih igrača. Kapa dole ovome Kataju koji je stvarno za njega kaže da je sve tajne u futbalu znao. I vidimo kad ulazi u utakmice da često daje golovi slobodnog udarca i tako da je mnogo znači kao podrška timu i jedna sigurnost za ekipu u kojoj igra, jeli? Tako da bilo je tu puno stvarno zvezdaša poznatih. Družim se danas i sa Maravićem koji je bio član naše olimpijske reprezentacije kada smo osvojili neku svetsku medalju. Jedan čovjek koji je skroman, koji svoje unuke upisao u Zvezdu i tako dalje i tera tradiciju Zvezde. Kaže, jedna od naših gostiju kaže, navijenje za Zvezdu je stvar kućnog vaspitanja. A onda hoće, iz tog vremena Zvezda uradila hat-trick osvojivši tri krune u tri sezone. Ta Zvezda tada i ova Zvezda sada i iz pozicije tog velikog prvenstva i prvenstva sada, te velike zemlje i ove koje je sada, kako gledate na ideju velikog kluba? Mislim da je Zvezda stvarno svojim, na osnovu konkretnih rezultata i događaja kroz decenije, zaslužila stvarno naslov da bude veliki klub. Jeste veliki klub. Znate, osvojiti prvenstvo Evrope, prvenstvo sveta, to se ne događa bilo kome, jeli? Znači, mi smo u to vreme, ja sam išao, to je bilo već neka kriza u Srbiji i u našoj Jugoslaviji, gde smo išli kolima do Barija, gde nije bilo žive duše do Zagreba, do Ljubljane, zaustavila nas je policija, kontrolisala u Sloveniji, šta će mi tamo BG registracija, ali kad su videli da nosimo zvezdine šalove, su nas puštali dosta lako. Tako da i bilo je tamo u Bariju dosta naših, igrali smo sa francuskim timom i to su bile sve francuske registracije, međutim pola tih registracija su u stvari naši ljudi koji rade tamo, su došli, tako da to su doživljaji koji ne mogu da se zaborav. Zato se kaže da Zvezda se ne navija, Zvezda se voli. A jeste, ti si kolima i u Split onda kad su igrali Zvezda Hajduk, kažu nije bilo preporučljivo. To nismo smeli. Dobro. Je li vas iznenađuje ova ideja da vas i danas zovu za ovako velike intervjue, a povodom onoga što je bilo istina kada je vaš posao i kada je ono što ste zatekli i što znate o ubistvu premijera Đinđića u pitanju. 21 godinu kasnije. Pa ne, interesantno je stvarno da posle 21 godinu i ranijih godina je na dan kada je ubijen premijer Zoran Đinđić bilo, eto, posveti javnost na taj događaj, ali mislim da nikad nije bio u tolikoj meri kao sad, posle 21 godinu. Da li su se raznorazne informativne agencije razvile, pa ih ima više, onda svaka svoj program mora da obeleži nekim značajnim događajima.
Tako da stvarno je to neobičajno. Ranih godina stvarno zvali su me uvek u ove javne emisije da se taj datum nekako da se posjetimo. Ja koji sam tamo njega operisao sa mojim, naš četvorica smo tamo bili, nisam bio samo ja naravno. To je jedan događaj koji meni ne može da se izbriše i sećam kao da se juče dogodio. Ja sećam svaku trenutku, znate kako. To je bilo stvarno, to je nešto što ne možete zaboraviti. Da podsjetimo gledalce, vas su zvali da se hitno javite u... Pa jeste, ja sam tamo, tu je kardiohirurgija, kardiohiruška klinika da sam ja radio godinama. Nalazi jako blizu urgentnog centra da dolaze svi hitni slučaje, da li ortopedske, da li kardio, da li druge etiologije. Tamo sam tamo završio operaciju, ulazio sam u svoju neku kancelariju i zvonio je fiksni telefon i javlja se sekretarica direktora kliničkog centra uzbudljivim glasom i tako, ja, profesore, dobro smo nas našli, hitno urgentni centar. I sam uopšte shvatio ozbiljnu situaciju. Svaki dan dolaze hitni pacijenti koji su isto takođe teško povređeni i tako dalje. I pitam, gde da idem, veliki klinički, ovaj urgentni centar. Ma, kaže, sve će mi biti jasno, samo vi što brže tamo. Stvarno ja izađem, već je tu bio brisani prostor, okolo je bilo dosta policije, vojnika sa puškama, vojske, da, sa puškama i tako dalje. Nisam nikoga našao na putu, na tome da mi, eto, me čeka da me odvede na neko mesto tamo gde treba da se javim. Međutim, tu ono, na ulazu zgrade je sala za prijem tih hitnih slučaja. Ušao sam pravo tamo, evo, ovako, na 2 metra, stvarno ležao je pokojni Zoran Đinđić, to mi je ostalo kao da je bilo pre 5 minuta. Tako bledilo, nisam video kod hiljade i hiljade pacijenata koji su nekako prošli kroz moje ruke. A šta to govori u startu? Pa bilo jasno, znate, da je on pogođen, da je iskrvario puno. Već je on bio tu, ima anestezijolog, ima anestezijološka ekipa koja 24 sata tu sedi. Ona ga je primila, hitno ga intubirala, odmah su sprovedene te infuzije, već je išla krvu da se nadoknadi koju je izgubio, a to je bilo vidljivo. Već je napravljena drenaža grudnog koša, mi to dreniramo različitom veličinom creva, da li osoba krupnija ili sitnija, i ta krv koja izlazi ili tečnost iz grudnog koša, iz tog prostora, puni neku flašu tamo, ono bocu koja je imala oko 600 ml puna krvi. Bilo je jasno da on ima jedno izrazito intenzivno krvarenje, da tu ne možete da to nadoknađujete i da čekate šta će biti. Znači, hitno smo ga preneli u operacijenu salu, otvorili, našli smo da je ulazna rana sa desne strane bila od tog pucnja, izlazna rana je bila nešto niže. Srećom, to je bilo za neki naš hiruški rad dosta laka operacija, znate. Teže je bilo otvoriti grudni koš, otvoriti, to je više posle nego ušiti tamo neku povredu na srcu. Ta pretkomora koja je tu povređena, bilo jedno 6 cm, znate, napravite 7 rupu na flaši i 6 cm tu krv izlazi u mlazu. Mi smo to stvarno završili onako korektno, kako se najviše i želeli i mogli. I da nije bilo dalje povreda, možda bi to bilo... Bilo bi sigurno da. Sad je to pitanje da li bi on ostao u komi duže, jer kaže već je prošlo duže vremena od ranjavanja iz vlade Srbije, odnosno gde je ulazio, do kliničkog centra, tu je prošlo 50-15 minuta, dok je tamo on intubiran i tako, tu je već pola sata sigurno možda izgubljeno, pola sata mozak ne može da bude bez krvotoka kada nema posledice. Možda povratiti i srce i ostale organe i pluća, ali mozak je veoma osetljiv ako prekinete cirkulaciju krvi u mozgu, posle već 5 do 10, 15 minuta nastaju ireverzibilne promene. Znači, nervne ćelije su veoma osetljive na krvotoku ukoliko se to zaustavi. Tako da i neki događaj i na terenu, znači, bilo je i smrtni slučaj ovih fudbalera pre 2-3 godine, 4-5 fudbalera je umrlo faktički na terenu. To je jako važna masaža, da se srce uspostavi ranje, da se koliko toliko omogući da mozak dobije bar neku minimalnu količinu krvi. I bilo je tu, pošto smo počeli malo oko sporta, i bio je predlog da se u te lekarske torbe obavezno nalazi defibrilator. To je jedna mala spravica
koja povraća srčanu radnju u neku normalnu i mislim da je to sada i obaveza. Ranije nije bilo to obavezno po propisima FIFA, jer tih nekoliko minuta je jako bitno dok ne dođe hitna pomoć, dok se ne izvrši neka masaža i dok se taj, ne dao Bog, da se to dešava češće, preveze u bolnicu i da se primeni reanimacija sa respiratorima, sa aparatima koji za to predviđu. Ono što znamo iz medija, a to jeste rekli da je bilo u pitanju jetra i da bi možda ovo što ste već uradili bilo i svrsishodno da i jetra nije bilo nastradalo. Ono na što ste skrenuli pažnje jeste na taj rasprskavajući metak i na to što... Znate kako, ja malo sam prosio čovjek se obavesti o nekim situacijama koje ne zna, ali mi to učimo iz ratne hirurgije. To je sastavni deo naše hirurgije. Znači, ratna hirurgija je sve ono što je vezano za povrede i kao koje su nastavne posledice u ratu. Pucanje iz pištolja, pucanje iz puške, iz neke puške sa nekim kalibrima koje su i specijalno napravljene za atentate. Znači, on je ubijen sigurno. A ovo je bio taj slučaj. To je očito da je atentat bio, jeli? Da su to puške koje imaju metke, koje imaju strahovitu razvojnu moć. Znači, dosta sam radio tih hitnih slučaja, sećam se, ubijen jedan taksista tamo na Zvezdari, ubio ga je putnik iz pištolja džepno. On ima jednu ranicu malu, znači, to je kao da nije ni njega pucano. Ali ovde je očito napravljeno oružje, to je ta puška, koji ima veliki kalibar metka i taj metak on ne pravi samo razaranje na putu kuda prolazi kroz organizam. On pravi strahovite bočne pritiske visoke i uništava i okolno tkivo. Ima tu neke tri zone koja je najbrže putanje metka, pa ona koja je malo dalje, to je druga zona i onda tamo periferno treća zona gde su povrede od tog metka koji prolazi najbliže prirode. Međutim, on je tu otprilike bio jetra, taj metak je, srce odmah tu dolazi negde blizu jetre, gde je lih jedino ta dijafragma, koja je dosta otporan organ, to je mišićni organ. Mislim, kada smo završili tu intervenciju, to je sve vreme bila niska tenzija, 40, 50 i tako dalje, ali ipak je to bila neka tenzija koja je bila možda dovoljna da ga održi u životu. Sa posljedicama centralnog nervnog sistema, to znači neke kome, ali računate da preživi, pa ćemo se posle boriti nekako, drugih mogućnosti nemate. Možda će se povratiti posle par meseci iz te kome, čitam u novinama, evo kaže, bio u komi 2 godine, pa se povratio. Vi ste tražili na dodatne rane, eventualno, koji nije bio. Mi kad smo bili, smo veoma zadovoljni, eto, sobstveno, sve smo završili taj posao što se tiče srca, te povrede koje su nastale tim metkom, to je bilo zbrinuto. Međutim, vidimo, pritisak mu se uopšte ne povećava i dalje 30, 40, 45 ml živinog stuba, iako se pumpa krv, tako da kažem, kroz neke vene na vratu koje mogu da prime u malo, u kratkom vremenskom periodu, velike količine krvi. Kao da ne dajete ništa. Onda shvatite da on gubi negde krv na drugom mestu. Nigde nema nikakvih povreda, nema metka ulazene na trbuhu, na rukama, nigde, osim tog jednog koji je prošao kroz srce. I onda shvatite da otvorimo trbuh, tu je bljunula jedna ogromna količina krvi. Otvorili ste ga slučajno ili se već rastao trbuh? Pa da kažem, krv je on dobijao u većim količinama. I to je išlo i u tu jetru, jel te, koja je bila rascepana. I naravno, ona se iz te jetre gubila u prazan prostor, odnosno trbušnu duplju koja ima odostane po 10 litara krvi ili 10 litara neke tečnosti. I da nam je bilo sve jasno, taj bočni pritisak tog metka je bio izuzetno, izuzetno jak. Jetru je bilo nemoguće ušiti u 1900, sad ja pa malo preterujem, u desetini delova ona bila raspadnuta. Jedini ishod je bio da se uradi neka transplantacija, što je bilo apsolutno nemoguće, znate. A opet i da se to uradilo, on bi ostao u komi, ali je ipak i koma davala neku nadu da će možda da se jednog dana povrati iz komi. Tako da je tu bilo sve izgubljeno i pored svih napora,
Ali tako je, nažalost, život ima ovaj premijer i završio kako je završio. Mi sad, evo, svih ovih godina pričamo o tome i vi ste rekli, ja ne mislim da je samo zbog većeg broja televizije i agencija to tako, nego zbog ideje da nekako svi sad hoće da dopru do saznanja, da znaju i zašto i ko. I onda postoji ta jedna vaša rečenica. Ja se isto pitam i znate kako ovako, jesu sam bio tamo direktan učesnik i da nisam, pitate se ko je njega i zašto ubio, znate. Bio sam u Nemačkoj pre te tragedije, baš sa fudbalerima, tamo negde oko Kelna, ima tu naših ljudi i oni su nas dočekali, to je bila reprezentacija naše Srbije koja igrala prijateljsku neku utakmicu tamo sa regionalnom ekipom i onda mi je palo u oči, oni su doneli jedan veliki štos novina, da na prvoj strani novina Nemačka vlada poklanja premijeru Zoranu Đinđiću jednu staru vilu, koja nije vila, to je zgrada iz srednjeg veka, sa nekim prostorom od par hektara zemljišta za saradnju sa državnom nivou. Tako da sad nije moja da objašnjam, moja tu da kažem neki medicinski deo. A dobro, ali da vas pitam, sad jako mi je bitno. To što vam je upalo u oči, šta ste pomislili? I šta to implicira u događajima koji dolaze? O tome, recimo, nije bilo nikakve vesti u našim novinama. Da neko sad, neka vlada, neke zemlje pokloni, recimo, neću da poredim sa bilo kojim predsjednikom Srbije, da nigde nije bila ta vest. Onda sad, posle svih tih događanja, onda sam se pomislio, pokojni Zoran Đinđić bio je, on je studirao u Nemačku, govori odličan nemački jezik, dobio je prestižnu evropsku nagradu koja se dodeljuje, sastane se tamo neko telo za političku neku aktivnost i nešto u tom smislu, ne znam mi tačno, da sećam to sa televizije, to je sala bila 1000 ljudi, to je bilo stvarno na nivou, nije to neka obična lokalna nagrada, da vi date stranom državniku, stranom predsjedniku nagradu za njegovu političku aktivnost. I sad ja tu, znate, namećujem se neka vrsta raznog razmišljanja. Nemačka je očekivala verovatno da će on biti i dalje saradnik, i danas smo mi saradnici sa Nemcima, ali da su tu možda bili dublje želje za tom saradnjom, znate, što je smetalo Amerikancima zbog Kosova i tako dalje. A opet naš ministar Stojanović je na zagrebačkoj televiziji izjavio kako i odakle je došao ovaj atentator. On je došao iz Amerike, ceo put, evo imate to i na televizijskom nekom snimku koja se čuva, ja mislim, kod Marića, gospodina direktora Happy televizije. Ne do detalja objašnjeno. Tako da ja tu gledam, nisam ja merodan za to, ali to su neka moja lična zapažanja koje ne moraju da budu ni tačna, da je tu interes bio Amerike da se skloni predsjednik u to vreme države Srbije, da bi neka hegemonija Amerike u Evropi bila lakša. A ovih što zapodevaju diskusiju da su postali neki interesi domaćih nekih struktura, ovdašnjih struktura, državnih ili para vojnih. Pa ja se svelo, znate, da je on ubijen od neke zemljske mafije ili tako nešto, bilo je tu neke pokušaja i tako dalje. Lično mislim da su postala dva atentatora, jer ta iz Amerike, koja je on uopšte bio, ako je to tačno što je ministar Stojanović izjavio, i da su postali naši koji su osuđeni, koji su sad u zatvoru. Ali nešto nije nama sa medicinske strane opravdano da Đinđi, Verulović, koji je isto povređen, on imao sve teške povrede, ali on je preživeo zato što je verovatno, po mojom mišljenju lično, ne mora da bude to baš tako, on je pogođen običnim metkom, običnim, znate. To su isto bile teške povrede, opasne po život, ali taj, da kažem, običan metak nije pravio te bočne razaranje. I on je srećom ostao živ i on isto tvrdi kao očevidac
da su bila dva metka, da i tako dalje. Kod njega u knjizi se čak spominje to pitanje trećeg metka. Mislim, treba njegovo mišljenje prihvatiti kao verovatno. Ali meni nije jasno, ajde sad ovo teorije, da li su naše, da li je kriminal, da li su strane službe, koje strane, to još i da kaže čovjek da možda... Ali meni i dalje nije jasno, ako vi kao lekar kažete da je metak ušao sa desne strane od ozgo, znamo da su ovde vrata, da je ovde auto, da... Vi ste sami rekli jedino da je išao u rikverci, je moglo da sa leve strane. Da ne, ja sam bio u dilemi. Nije mi jasno kako je to zatočno, da vi niste svedoči. Da li išao leđima prema vratima. Zašto kažete posle te izjave, to smo pročitali. Zašto kažete posle cijele te izjave, metak je ušao sa desne strane, a izašao sa desne strane? Zašto onda kažete, ali to nije važno? Izvini, Bošnik, vi kažete da metak nije došao iz Gepratove. Tako. Ja sam i pitao Verulović, on je bio tu i on je meni rekao da je ministar ulazio pravo licem prema vratima. Logično je da je ubijen onda sa suprotne strane od Gepratove. To je Birčanino, tamo je građevina neka bila, ne znam i šta je. I šta ćemo onda misle? I što je to ostalo po strani? Pa mislim, to je stvar nekih državnih organa da u krajnjoj liniji raščiste. Sigurno da taj atentator, ako je stvarno došao iz Amerike, nije on radio sam. Te atentati na političku neku ličnost se organizuju da je uključen veći broj ljudi i u zemlji da se vrši atentat, ali kažem, stvarno ne mogu da razgovaram o nečemu koju ne pripadamo. Sve nema još naše sudstvo kako je radilo, kako vi nikada niste svedočili. Pa znate kako, bile su isključene kamere, znate. Bili su kamere izučene. Tako da očito da je neko umešan, možda je to slučajno bilo, ali ne verujem. Da. I onda vam je jasno, ili barem možemo svi da budemo svesni otkud toliko interesovanja za sve ovo što i danas... Mislim da su tu međunarodni interesi imali, zašto bi neko ubio sada premijer, znate. Tako da mi znamo da velike sile... Zašto bi neko ubio i premijera jedne zemlje kao što je Srbija? Srbija, koliko šta god da mislimo, nije zemlja koja je toliko bitna na svetskom nivou da bi se takve stvari radile. Ili vi mislite da... A s druge strane imali smo i JSO i pobunu i kriminal. Pa mislim, vidite, Amerikanci imaju oko 800 baza u svetu. Znači, to je jasno da oni žele da budu vladari sveta. Možda nije to pravi izraz. Tako da i oni imaju bazu na Kosovu koju niko ne spominje. Mislim, šta će njima tu baza neka? Mislim da su i Nemci kao politički protivnici u Evropi najjači neki konkurent za neku hegemoniju na ovoj teritoriji. To su neka moja lična razmišljenja, ali ima neke logike. Da. Mi danas, kao i oni koji su sa vama hteli da pričaju za novine, smo samo hteli da ponovo čujemo svedočenje o tom trenutku i da negde navedemo jednu od nedoumica koja nas dovodi u razmišljenje šta je bilo, šta se desilo, zašto nema volje da se kaže i faktički, uzimajući sve u obzir, a to jeste i ovo čemu ste vi svedok, da na kraju saznamo šta je bilo. To nije mala stvar, to što vi kaže. Interesantno je, stvarno, nije stalo meni divno na neka saslušanja, svedočenja i tako dalje. Nisam na tom ne razmišljali. Posle nekoliko dana, koliko je prošlo već, kaže, bilo je 400 svedoka koji su svedočili u vezi ubistva Đinđića. Niko iz ekipe koja operisala Đinđića nije pozvan na to svedočenje, znate. To je malo absurdno. Mislim, jeste urađena sudska obdukcija, to je obaveza pri svim nasilnim slučajima smrti da se radi sudska obdukcija, ovo je bila nasilna smrt. I onda treba da se tu pozovu kompetentne osobe koje mogu nešto da doprinese rešenju slučaja ko je zašto ubio premijera, ali nas niko nije zvao, a veoma jednostavno da ako je ulazio prema vratima, ulazna rana je višlje, druga je niže, prema tome sve upućuje da je atentator nalazio na suprotnoj strani, ne u Gepretoju. U Gepretoju su verovatno postojali ovi koji su osuđeni, a oni su izgleda pogodili Verulovića, a ne Đinđića. Da. Ovo je jedno od sumnji koje smo evo od sada izložili, a ostavit ćemo onima koji se stvarno treba da nam daju neke rešenja i neka razrešenja, neke situacije da ipak... Da, osim ako nekome nije cilj da ovo bude verzija koja je plasirana i da to bude to. Da. Hvala vam puno.
za današnje gostovanje. Hvala vam na poziv. Hvala. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.